A mene da snimiš? Znači, odavde ulaziš, tu ti je pult, bla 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 bla. Sad ćemo ovaj gore, to da je lakše od ozgo kad se objašnjam. Da se objasni od ozgo. Pa da se spustimo dole. Siđi dole. Znači, gledaj, ovo ti je gore prostorija. Ovdje ti je WC. Če viš odatle se ulazi. Čekaj se razvodimo u WC ovdje. WC je odlično. Znači, pojenta u tome što ovdje će ti stati maksimum 4 Sony. 4 TV-a, pošto vidiš prostor. Prostor je, brate, 3,7 puta 2,6, a poslije ćemo ja sve te mene, tako da. Pošto sam ja meren na Whatsappu, ali vidiš pojenta u tome što će ovdje treba stanu, koliko to, 4? 4 puta 2... 8 fotelja na ovaj prostor ovdje. Što će biti onako malo skučeno, staće, ali će im biti TV blizu, tako da to možeš kad dođeš da vidiš samo da proceniš. Ali znači ovdje je maksimum 4 komada. I gledaj sad, odavde, do ovdje, imaš koliko, 3,7 metara. Znači, tu ti ako će jedan TV biti tamo, recimo da uzmeš maksimum dužinu tu 3,7 metara kabla, piči ovuda, piči, ispušće mi telefon, piči, neću, i vidiš sad, ako vidiš ovom tamo crno sranje, to je stup dole, znači on će se spustiti, pa ne znam, nema sad, uvrh. Znači on se spušta ovuda, ovo je inače beton, znači tako da nema poenta da bušiš to. Kanalice ćemo odraditi i to je to. Čekaj, samo se spusti. Buj tu Todore da se vidi gdje si. Znači ići će ovuda dole, uz ovo, niz ovo, uz stup i vidiš ovdje taj deo da smo mi zamišljali da bude pult, prostor, server, da. Tako da od početka tamo vidiš onog prozora, do skroz do ovdje do lavaboa ima 9 metara. Sve ne vazdušnom linijom, nego kad bi se išlo uz stup. Kad bi se išlo znači sad po podu uz, ima 9 metara kabla. Što znači da ako vam još 4 Sony, znači treba 4 puta 9 metara za ove gore. Za ove dole nismo izmjerili, koliko treba dole? Pa dole je ista mera kao i gore, razumiješ. Zato što je, mislim, oni će svi biti jedan tačno iza drugog, znaš. Ova dva ovdje će biti dole kao isto. A ne, ali ovi dole kablovi idu do servera. Zato što i dole počinje put odavde, znaš. Znači skroz isto. Ali ne trebamo 9 metara, ne ide za ovaj stup. Da, jeste, znači trebamo isto, znači 3,7 plus ovdje ima znači nekih 4 metara. Znači 3,7 u dužinu plus do puta od stuba do puta ima 1,5. Pa ne, znači koliko minus ova visina stuba, a stub je 3 metra, a stub je 3 metra, da. Kaže 6. Znači gore ti treba za 4 Sony 9 metara i dole ti treba 2 po 6. I eto, to ti je u principu čekaj, ja zapišem to za svaki slučaj. I gore bi trebalo da radi WC, pošto ove stepenice mnogo smaraju za silaženje jer su uske. Ali inače sve lepo. Ima čak je par. Pinje oko skroz. Gore je 4 puta 9 metara. Dole